člana ženske parlamentarne mreže. Mi je zadovoljstvo da napravimo i lepu saradnju i konstruktivne ideje sa ženskom parlamentarnom mrežom kako bismo dalje razvijale neka iskustva, znanja i razvijale neke nove ideje u narednom periodu. Naime, ženska parlamentarna mreža postoji kao neformalna grupa od 2013. godine u okviru Narodne skupštine Republike Srbije. Postigla je značajne rezultate i postala priznati činilac u oblasti rodne ravnopravnosti i unapređenju položaja žena u Srbiji kako na nacionalnom, tako i na regionalnom. Ciljevi ženske parlamentarne mreže su donošenje nove zakona o zdravlju žena i porodice, borbu protiv nasilja nad ženama i deci. Posebno sam ponosna na činjenicu što danas je zakonikom, želim da iskažem i predsedniku Aleksandru Vučiću koji je bio jedan za sačinjavanje nove vlade gospođe Ani Brnabić u samo 22 zemlje u svetu, među kojima i Srbija, i to kao 10 u kojima su žene predsednice države i 12 u kojima su žene predsednice vlade, dok čak u 119 zemalja nikad nisu obavljale ove funkcije. Funkcije predstavlja inovativni alat javne politike kojim se procenjuje uticaj kako li na terenu o svim problemima i rešenjima. Još jednom želim da iskažem punu podršku ovoj Hvala vam najviše na poverenju. Hvala ćemo se potruditi da